Danas mi je dobrodošli u novi video, danas radim parodiju i izvinite što sam jako crvena, ali evo ovo izlazi umjesto onog iznenađenja 1. februara, tako da nemojte da mislite da ja nekog vređam, ja obožavam Mirinu i stalno je gledam, tako da hajde da počnemo na parodiju. Let's go! Ćao svima, ja sam Mirina i odlučila sam da uradim Q&A. Sva pitanja koja ste mi postavili bit će na ovom papiriću. Ima dve strane, tako da Mašo, skloni se. Tako da, hajde da počnemo. Prvo pitanje, koja ti je omiljena boja? Moja omiljena boja je definitivno plava, ali tu može i crvena. Sljedeće pitanje, da li se šminkaš za školu? Ne, definitivno samo stavljam labelo, ali može i maskara. Sljedeće pitanje, da li gledaš Zoranu? Ne, gledam je, ali više gledam Ninu. Znači, sljedeće pitanje. Koja te osoba iritira? Najveća osoba koja me iritira je definitivno moja drugarica, to jest moja sestra Maša. Mašo, smiri se, moram da snimim. Maša me jako iritira, iskreno, ali tu su i naravno moja mačka. Sljedeće pitanje, tamni ili svijetli karmin? Ja definitivno više volim svijetle karmine, ali može i tamni. Imaš li dečka? Ne, nemam, jer ja mislim da sam ja za to premlada i mislim da nisam spremna. Naravno, ako ste vi spremni, može da imate dečka. Sljedeće pitanje, da li si 5-0? Naravno, ja i Maša smo uvek 5-0. Uvek i, znači, jako smo ponosne jedna na drugu. Tako da to je to. Ako vam se ovaj video svidio, lajkujte ga, komentarišite i molim vas, nemojte mi više tražiti videe sa Mašom, jer je ona jako bezobrazna. I tako da to je to. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao! I to je to za ovo. Izvinite zbog zvukova u pozadini. Puštili je neki video. Tako da to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidio. Ako vam se svidjela parodija Irine, lajkujte i napišite u komentaru ako želite od Marije Žeželj. Zato što i nju znam. Tako da... Ako vam se svidio, lajkujte i ovo je izašlo, znači umjesto onoga što će izaći 1. februara, tako da ovo izlazi u 12 sati umjesto toga. Tako da, ili sada će da izaće, vidjet ćemo i to je to, vidimo se u sljedećem videu i jedan plazmu. Ajde, čao!